Reci mi, Aleksandre, zašto voliš boks? Zato što je boks plemenita vještina koja je počela u davnoj prošlosti. Jesi ti već ovako ponikao u neke tajne? Jesi već malo treniran? Da. Šta najviše voliš kod boksa, recimo, kaži? Pa, borbenost u ringu. Moraš da imaš hrabrosti da bi ušao u ring i da izađeš iz ringa ponosno. Je potrebna snaga? Pa jesu. Jesu li teške rukavice? Ha? Jesu li teške rukavice? Jer se umore ruke malo posle treniranja. Dobro, kaži mi, da li ti hoćeš se baviš boksom i dalje? Da. I posle ove božićne škole? Da, pa ja već na vojne treniram.